organizacije na svetu, što je trenutno UFC, tako da me ni KSV, ni PFL, ni Bellator. Ni Bellator ne zanimaju. Jedina organizacija za koju bi voleo da se ponovo takmičim je UFC. Da. Tvoja po meni najveća borba u karijeri je bila protiv Darren Till-a. I svrsishodno tome sljedeće pitanje, Ejusić 13, kakav je Darren Till kao protivnik? Dosta nezgodan, pravo da ti kažem. Wow. Kako to? Šta je nezgodno kod njega? Ima jako dobar osjećaj za distancu, teško mu je prići, par puta što sam pokušao da ga rušim, nisam bio ni blizu, znači bukvalno sam se odbio od njega. Ima dosta toga u tome da me baci u knockdown u prvoj rundi i da se bukvalno nisam sećao druge runde i kako sam došao do treće. Treće se onako sećam u flashbackovima, ali s obzirom da sam bio na tom nekom, što bi moji treneri rekli, survival modu, modu preživljavanja, mislim da sam odradio ok meč do kraja, nisam uspeo eto, da ga preokrenem u svoju korist, kao što sam u nekim mečovima ranije mogao. Meni je onako, što se mene tiče, najdraža borba u karijeri mi je protiv momka koji se zove Charles Byrd. On je sada u UFC-u, middleweight je, s ime sam se borio na eventu koji je bio RFA protiv Legacy Fighting Championshipa. Mm-hmm. Sada su te dve organizacije zajedno. Znam šta je zajedno. To. Da. Sad se organizacija zove LFA. Ali u tom trenutku, kada je bio taj event RFA protiv LFC-a, RFA je bio potpisao nekih 30-ak boraca iz svoje organizacije za UFC, a LFC isto tako nešto. I onda su dogovorili kao, pošto su jedni i drugi, da kažeš, kao razvojne lige za UFC, da naprave event RFA borci protiv LFC boraca. Ja sam tu borbu pobedio, ali sam u prvoj rundi, me je momak poslao na dupe zadnjim direktom, to je desnim direktom, i jedva sam nekako preživeo. Kada sam pao dole, on je krenuo da baca udarce. Sudija je ladno mogao da zaustavi borbu, ali sam ja nekako uspeo da ga zadržim na sebi, da ga stavim u zatvoreni gard, da se tu malo oporavim, i onda sam krenuo da napadam, da li sam napao triangle ili armbar, pa sam završio na njemu, pa sam ga do kraja borbe, sam ga bukvalno sažvakao, bacio sam ga, mislim, 8 puta, nisam mu dao da se oporavi ni u jednom trenutku, i to mi je nekako najdraža borba, zato što sam posle bukvalno skoro nokauta uspeo da se vratim i pobedim na kraju borbu jednoglasnom odlukom. Jel postoji ta borba negde na YouTube-u? Postoji na YouTube-u. Znači ljudi mogu da vide taj tvoj meč na YouTube-u bez problema. Da, eto, svi koji gledaju... Znači Bojan Veličković protiv... Kako se zva protivnik? Piše se Charles Byrd. Byrd. Charles Byrd. Charles Byrd. Cool. Baš ću pogledati, baš me jako zanima taj meč. Sljedeće pitanje je Aleksandar Zlatković 08. Koliko